Hvala ti prvo što si izdvojio vreme da pričaš sa nama, iako ti je raspored obaveza sada malo zgusnut i drugačiji. Stigao si ovde nedavno, tako? Juče? Da, pre par dana. Da. Kakav je bio put od ovde? Je li bilo nešto komplikovanije nego drugima? Rekli su nam iz kluba da ćemo sačekati da vidimo kada stižeš i da li ćemo moći pričamo s tobom. Da, zato što sam došao kolima i zbog ovih poplava i svega što je, nažalost, zadesilo Tesaliju i Grčku celu, morao sam da idem okolo. Nije preterano teži put, sat i po dva je duže, a ja volim da vozim, tako da nije to ništa bilo specijalno. Svakako možda za nekoga jeste to dug put, ali eto, ja volim da vozim i svuda idem kolima, tako da to je to. Za Marusi ove sezone kreće jedna prilično nova priča, oni su onako se trudili da stignu, da se vrate u taj najjači rang domaćih takmičenja. Kako ti vidiš to i kako ti je predstavljeno to na dogovoru sa klubom, koje su ambicije i timske i tvoje individualne, gde vidiš sebe ove sezone? Obzirom na svoje iskustvo, bio sam u nekoliko timova tokom karijere, pa mi je, ili mi se bar čini da mi je potpuno jasno i kako oni to zamišljaju i predstavili su mi da nemaju neke preterane ambicije, ali ja znam da je to u stvari drugačije, pogotovo sa Grcima koji su jako slični nama i uvek imaju visoke ambicije, ali mislim da oni jako dobro znaju koja je trenutna situacija i o čemu se tu radi, a ja kao ja sam došao tu da pomognem malo i njima. I što se tiče organizacija, naravno i što se tiče igračkog ovog dela. Tako da, mene to lično raduje, ja volim da budem deo neke nove priče, nove energije, a vidim da se to ovde dešava. Ovo je veliki klub sa velikom istorijom. Nažalost, poslednjih par godina nije bio na mestu gde zaslužuje, tako da, evo, polako, radom i trudom su došli do ovoga, a kao što sam pomenuo, ja se nadam iskreno da ću im pomoći i sa ove organizacione strane, a naravno i igračke. Kada je reč o tebi i tvojoj formi, jesi li radio čitavog leta, kako izgleda ovaj pripremni period i za tebe individualno i sad ovo malo što si stigao sa klubom da radiš i šta te čeka u nastavku do početka sezona? Pa, kada imaš 35 godina, onda nemaš baš puno prostora da se odmaraš, jer drugačije telo reaguje kada izađeš iz forme, mnogo je teže da se vratiš, tako da ja sam se i tokom cele karijere trudio da održavam bar neku formu, pogotovo u tom delu van sezone, koji je za oporavak i koji je za neki napredak. Mislim da me to i dovelo do ovde da celu karijeru prođem bez nekih većih povreda i naravno da sam sad sa 35 godina i ovom visinom prilično zdrav, odnosno jako zdrav za jednog košarkaša. Tako da odradio sam pripreme takođe sa Zvezdom. Pripreme, verovatno ste čuli, za Duška Ivanovića i kako on to radi, koja je to filozofija i to mi je jako pomoglo iskreno da budem spreman i da budem, ne kažem da sam u nekoj formi naravno, ali ja imam neku bazičnu formu, sad samo treba da uđem u ovu igračku na terenu i to mi dosta pomaže što sam i proveo tih mesec dana sa Crvenom Zvezdom dok nije došlo do tog dogovora i eto, nismo bili na planini, ali smo bili na tim mini pripremama u Pazovi. To je bilo onako dosta, da kažem, teško, pogotovo za nekoga koji ima 35 godina i prosto prošao je dosta toga u životu i karijeri, ali eto, nije to ništa bilo nemoguće odraditi. Prošla sezona sa Crvenom Zvezdom vrlo onako i specifična i negdje su možda navijači priželjkivali da te vide više na terenu i tako dalje. Kako je sada, vidiš malo sa distance kada je sve prošlo, šta je funkcionisalo, šta nije funkcionisalo, koliko si naučio od, kao što si spomenuo, i od trenera sa kojima si radio i od ekipe sa kojim si imao priliku da sarađuješ? Zanimljiva da sezona u smislu, dobro, pričamo o meni naravno, a dotaći ću se i kluba. Nezasluženo mislim da nisam dobio šansu i u priči sa trenerom došli smo do nekog zaključka da je možda i trebao ranije da mi kaže ako me nije video u timu i da probam da se ja nađem negde drugde. Samo mi je žao što nisam dobio priliku jer mislim da sam mogao jako dobro da iskoristim i da nisam uopšte bio za bacanje, ali dobro, trenerova filozofija je ta, ja sam to jako poštovao i on onako ima
prema svima kao neku očinsku figuru, tako i kao trener i kao osoba, tako da tu nema puno diskusije, naravno njegova se reč i odluka poštuje, tako da ja sam radio šta je bilo do mene, u stvari i više nego što je bilo do mene, bar u ovim godinama, a mislim da nisam dobro dobio zasluženi neki respekt. I bar i na osnovu onih starih nekih zasluga, ako ćemo i o tome da pričamo, ali nema veze, nije mi žao uopšte što sam bio, nego mi je samo žao što nisam pred navijačima uspeo da pokažem mnogo više nego što sam pokazao za onih par utakmica. I što je to tako ispalo nekako, bez veze, da sam presedeo celu sezonu, a nisam bio, ko što rekao, za bacanje. I onda je ta priča neka bila kao da sam ja tu došao da završim karijeru, što uopšte mi nije bio cilj, niti da tak priča krene, niti moj cilj bio da završim tu karijeru. Pogotovo ne na taj način, tako da jako je glupo da neko ko je igrao uvijek na vrhunskom nivou i u vrhunskim klubovima završi sedeći na klupi zato što mu neko nije dao šansu, za ne? Specifična je, rekao si, bila sezona i za klub. Pa da, puno, kako bih rekao, ne padova i uspona, ali nekako pravi roller coaster onako i za nas igrače i za navijače, verujem. Od tog nekog, te neke serije ludačke koja možda nije viđena kod nas ili nije jako dugo viđena u košarci, do nekih lomova poslede nismo uspeli možda taj neki zacrtani cilj da ostvarimo, ali opet neke druge stvari smo ispunili. Puno nekih novih ljudi je dolazilo usred sezone, neki su se uklapali bolje, neki lošije, ali svako je ostavio neki trag, pogotovo kao ljudi, bar mi smo se svi jako dobro družili u slačionici, tako da što se mene tiče i kao neko ko nije igrao, to mi je bilo najbitnije, da su to dobri ljudi i da su to dobri momci i drago mi je što ih poznajem, a sad ovo sve ostalo ima većih stručnjaka koji trebaju da pričaju o tome. Ovako, mediji su se dosta bavili Zvezdinom sezonom i malo van terena, odnosno tim nekim administrativnim stvarima koje su dosta uticale i na igrački, i na kadar, i na ekipu. A ti kao iskusan igrač i kao neko koji je promenio toliko klubova, imao uspeha u njima i na reprezentativnom planu na kraju krajeva, možeš verovatno da nam najbolje kažeš, jel utiču te stvari na tim, na rezultate, na ono što se dešava na treninzima, na utakmicama, negde kad mi to ne vidimo, nešto što je iza kamere, jel takve stvari utiču na momke? Ako obraćaš pažnju na njih, onda utiču na tebe, ako ne obraćaš, onda ne, prosto, ali u stvari nije tako prosto ne obraćati pažnju na to, pogotovo ako si domaći igrač i ako si u našoj zemlji gde te stvari su prilično prenaglašene i nekako se uvek upliću i u taj deo sporta. Kod nas je isprepletan sport i, da kažemo, menadžment, ajde da ga nazovemo menadžment ekipe. Tako da, ne znam, ja sam nekako to posmatrao sa strane, da li zbog tog iskustva ili zbog toga što nisam toliko ni igrao, ali ne znam, mene nije doticalo i ne bi trebalo nikoga, ali opet ponavljam da nije to tako lako. Pogotovo navijači koji su strastveni, koji ne vide šta se dešava tu i na terenu i ne znaju kako stvari funkcionišu, ne krivim ih. Oni samo navijaju svim srcem za klub i onda želeli bi uvek da to bude najbolje, a ne vide te korake koji dovode do tog nečeg najboljeg, a to je uostalom i taj deo što se tiče finansija, dovođenje igrača i svega ostalog, organizacije tima. To je nekad jako teško shvatiti kako stvari funkcionišu, pogotovo kad nisi unutra. Mi kao igrači trudimo se naravno uvek da ostanemo van toga, jer mi naše je da igramo. Ipak smo mi samo, da ne kažem, koji sportisti, ona reč na G. I trebali bi da se bavimo samo tom loptom i košarkom. Moram da ti pitam i za ono što smo gledali ovog leta, pretpostavljam da si i ti, a to je svetsko prvenstvo i uspeh reprezentacije Srbije. Ako se neko ne osvajao medalja, to si ti i kako sada vidiš na sve to? Jesi li ih onako iskreno video u finalu svetskog prvenstva? Većina nas nije. Da, nisam iskreno, ja nešto slabo i gledam košarku kad je ne igram i onda nisam baš pomno pratio sve, znaš, ono, od priprema kao pa do ovamo. Kad je počelo prvenstvo, naravno, i znam te momke, oni su odrasli uz nas, da kažem da je to ta novija generacija koja dolazi, a drago mi je zbog njih i navio sam svim srcem za njih i
Ne mogu da kažem da sam, stvarno nisam imao nikakve očekivanja. Ja naravno da bi voleo da su i osvojili i sve, ali šalio sam se malo, dobro je što nisu osvojili, onda ćemo mi ostati isto koji nismo osvojili zlato, pa su i oni. Šalim se naravno, baš smo ono to finale ispratili, neko društvance i ja, vrlo, vrlo emotivno je bilo i žao mi je nekako što i mi kao igrači, kažem i za njih, da ne možemo da shvatimo to kada se izgubi to finale, da je to kao neki uspjeh. Zato što zaista jeste i to je neverovatan uspjeh biti drugi na svetu i opet da pominjemo sve te uslove u kojima i naša reprezentacija i klubovi borave i rade, to ne da je uspjeh, nego je ono van svakih merila i očekivanja, tako da stvarno mi je neka žao što mi ne znamo da se poradujemo i toj srebrnoj medalji i tom petom mestu i tom ne znam ja kom mestu, zato što malo su i naši navijači, ljudi razmaženi. Mi smo krivi, to smo pričali 100 puta, zato što donesemo neke rezultate, onda ljudi očekuju da to uvek bude na tom nivou, a milion i jedan faktor je da se uopšte dođe do bilo kog mesta, da se dođe do prvenstva, a kamoli onda da osvojiš neku medalju ili da napraviš taj uspeh. Ali svakako, mnogo mi je drago zbog tih momaka i mnogo mi je drago što se dobro druže. To je meni uvek bilo najbitnije, bitnije od svake medalje i to sam ponavljao više puta i ponavljat ću do kraja života. Jer medalje ni ne znam gde su mi, ali znam ko mi je bio cimer i znam sa kim sam trenirao i sa kim si došao do tog nekog uspeha. Medalje čuvaju roditelji uglavnom. Da, u nekoj kutiji od kajmaka. Da privodimo polako kraju, opominjaće nas zbog treninga. Ove sezone, dakle da se vratimo Marusi, imaćeš saigrača iz Srbije, Stefana Pena, njega smo pitali šta očekuje od saradnje sa tobom, on kaže da makar bude blizu kao 2017. u reprezentaciji, to mi je nešto sa njim što sam iskusio tu komunikaciju na terenu, šta ti očekuješ od saradnje sa Penom i sa ostalim saigračima? Isto to moram da kažem, da onako neko ti, pogotovo na takvim akcijama kao što su ti prozori ili ne znam ni šta je već bilo, mislim da su bili prozori kada su pozvali njega kao mladog talentovanog igrača, neko ti klikne prosto, on je taj dečko koji je meni prirastao srcu odmah praktično, onako vrcav, inteligentan, van terena, a isto to i na terenu. Tako da očekujemo od njega naravno dobro druženje, dobru komunikaciju, što će naravno i da se prenese onda posle na teren, a ja se nadam da svojim iskustvom košarkaškim kao i u životu mogu da mu pomognem da neke stvari prevaziđe i da se možda bolje snađe u nečemu. A od ostalih momaka ne znam ih puno, znam samo par možda ljudi. Ipak su oni, mislim, došli su iz druge lige, naravno da nisam toliko pratio niti znam ko su, ali vidim da su jako dobri momci, što je meni mnogo, mnogo značajno za početak i za sredinu i za kraj, naravno. Ali eto, kao neko ko je tek došao, to što mogu da vidim za 2-3 dana, svi su sjajni momci i to je preduslov da napravimo neki dobar posao tokom ove sezone i da eto, ispunimo te ciljeve koji oni kažu da nisu kao neki veliki, ali ja iskreno sumnjam da je tako. Svima je u malom mozgu nešto od rezultata. Da, da. Hvala ti što si nas ugostio, u stvari ti nas, i što si pričao svemu, naročito o ovom delu Crvene zvezde, mislim da si zaslužio prostora da o tome pričaš. I poželeću ti isto kao i Stefanu trofej. Bez pritiska, ali trofej. Dobro, pritisak je nešto što sami sebi nametnemo, ne može neko drugi da nametne. Hvala vama što ste mi pozvali da malo prozborim tu neke reči, a sad, nažalost, moram da idem, ili na sreću, moram da idem na trening, a niko ne voli da kasni, tako da vidimo se nekom drugom prilikom. Pozdrav!